A evo jednog primjera dobre saradnje, kako smo ga mi interno nazvali, ili zapravo i jeste tako. Sa mnom danas u studiju gospodin Vuk Mirčetić, direktor Instituta za pravo i financije, i Maja Ilić ispred Fakulteta za primenjeni menadžment, ekonomiju i financije. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Kako ste? Odlično, hvala na pitanje. Savršeno, lepo nam je ovde. Lepo, prijatno, dobro. Evo, ja sam najavila da ćemo pričati o jednom primjeru dobre saradnje, to jest akciji koja počinje 10. maja, je li tako? O čemu se zapravo radi uče? Jeste, znači Institut za pravo i financije već dugi niz godina, ajde ne možda toliko dugi niz godina s obzirom da smo svi mi koliko toliko mladi, ali već nekoliko godina unazad sarađuje sa Fakultetom za primenjeni menadžment, ekonomiju i financije. I meni je bilo teško da naučim ime fakulteta na početku, međutim MEF fakultet je skraćenica, tako da može i tako. I ovo je samo jedan od primera naše dobre saradnje sa njima. Mi smo kao obrazovna institucija, ali i s druge strane koji imamo neku društvenu odgovornost, rešili da stipendiramo brojne projekte, brojnih organizacija i da pomognemo mladima, jer smo pre svega usmereni na omladinu i na pomoć mladih. Jedan od naših vidova saradnje sa MEF-om, znači sa Fakultetom za primenjeni menadžment, ekonomiju i financije, jeste upravo i ta obuka za pisanje CV-a koju mi organizujemo. E sad, šta je poenta priče kod te obuke za pisanje CV-a? Fakultet je organizovao neke radionice u prethodnom periodu o kojima će naša koleginica Maja da kaže malo više, a mi smo bili jedan od sponzora tu, tako što smo svim pobednicima dali mogućnost da potpuno besplatno učestvuju na našim obukama koje su inače plaćene. S obzirom da se Institut za pravo i financije kao obrazovna institucija sa, mogu reći, ozbiljnim kadrom u smislu profesora i predavača bavi obrazovanjem, raznim vidovima obrazovanja, jedna od obuka koju nekoliko godina već unazad organizujemo jeste upravo obuka za pisanje CV-a. S obzirom da, verovali ili ne, dosta ne mladih, ali uopšte ljudi ne zna da piše CV, ne zna šta sve to treba da napiše, ne zna koja je razlika između radne biografije i CV-a, šta sve treba da ulaže, da uloži prvo svoj trud u samu organizaciju i tog CV-a i u samu firmu, na primjer, za koju aplicira i tako dalje, ali da ne bih ja pričao o tome sad ovde, s obzirom da ćemo o tome pričati 10. maja, ja bih, ako se slažete, prepustio reč Maji da ona kaže nešto više o tim radionicama koje smo mi isponzorisali kao institut. Majo, nešto više o radionicama. Hvala, kolega. Ovako, MEF fakultet organizuje redovno radionice za srednjoškolce i za studente. Radionice kao što su PR radionica, poslovne veštine i radionica upravo ova od koje najviše završa podršku imamo od IPF instituta. Zato što danas mladi ljudi jako rano stupaju na tržište rada i taj neki prvi korak nastupanja tržište rada jeste taj CV. I mladi ljudi ne shvataju koliko je zapravo taj CV važan. I mi stalno pitamo da li vi znate uopšte koliko je to važno kada kupujete mobilni telefon, kada kupujete televizor ili bilo što drugo, vi gledate specifikacije tog telefona ili televizora, pa tako je, mislim, ne bukvalno, ali tako je zapravo vaš CV da bi vas poslodavac pozvao uopšte na razgovor za posao, da bi uopšte imali šansu da dobijete taj posao, vaša ulazna karta jeste upravo taj CV i jako nam je drago što je IPF podržao naše radionice i omogućio studentima i maturantima da pohađaju jedan ovakav kurs. Da, Vuče, vi ste inače poznati po tome da ste sponzorisali sve kvalitetne stvari, stvari koje mogu da donesu dobro pre svega omladini, ja bih rekla, a zatim i onim malo starijim. Jeste, ali u skladu sa budžetom, naravno. Dobro, nije budžet neograničen. Da. Šalu na stranu, jeste, sponzorisali smo dosta ljudi do sada, znači kada su u pitanju i neki projekti u smislu obuka za pisanje projekata za EU fondove, s obzirom da se u prethodnim godinama sve više i više potencira upravo to pisanje projekata za EU fondove. Međutim, to je jedan od jako, jako zahtevnih, mogu da kažem i ličnih, ali i organizacionih projekata, s obzirom da iziskuje baš dosta vremena, a da je šansa da taj projekat prođe prilično mala, pa je potrebno da ljudi budu prilično dobro obučeni za to. S obzirom da Institut za pravo i financije u okviru svog delovanja nema konkretno obuku za pisanje projekata za EU fondove, mi smo se odlučili da naravno u našim partnerskim organizacijama stipendiramo određene ljude, naravno opet prema njihovom CV-u, želji da prođu neke projekte, da prođu neke edukacije i tako dalje.
i onda stipendiramo njih, znači, kod nekih trećih lica. Isto je interesantno, evo, to nisam ni planirao da pričam, ali mi godinama već, to jest, mislim da 2 ili 3 godine unazad imamo saradnju isto sa MEF-om, gde preko jednog nagradnog konkursa za esej dajemo godišnje stipendije u smislu školovanja na fakultetu. Tako da je to isto jedna jako interesantna stvar, jer neko ko ne može da upiše fakultet, mi mu kao institut damo mogućnost da ga upiše po znatno povoljnim cijenama. Do sad je to bilo, prvu godinu smo mi pokrivali, ovo ostalo se dogovorimo sa fakultetom da izađe u susret koliko god da može i uštedimo čoveku negde oko 3.500-4.000 € za školovanje, što je u današnje vreme prilično dobro i ozbiljno. Ja ne znam u narednom periodu kako će biti, ali ja kao direktor mogu da kažem da će sigurno biti barem tako, ako ne još i bolje, znači na štetu fakulteta, a na dobrobit omladine i svih onih koji ne mogu da upišu. Zaista, mi se trudimo, inače me fakultet se jako trudi da zaista omogući svim mladim ljudima koji imaju želju da studiraju, da razvijaju svoje veštine i znanje, zaista izlazimo ljudima u susret i opet i ta saradnja sa IPF-om dokazuje to da zaista svako može da studira, samo da ima želju i da je pokaže. Da, Maja, hajde da se vratim malo na priču o CV-u. Gde ljudi najčešće greše? Najčešće, pa ajde kažemo da najčešća greška jeste upravo ta fotografija. Da. Ljudi ne shvataju koliko je zapravo ta fotografija bitna. Skidaju fotografije sa svojih Facebook stranica, sa svojih Instagrama. Znači, odmah u početku kažemo, ta fotografija treba da liči malo više na fotografiju koja se nalazi u vašoj ličnoj karti. Zatim, ljudi ne znaju da to nije zapravo, to je taj da kažemo studenti, novi studenti i srednjoškolci, ne znaju da to zapravo nije iz srpskog jezika sastav. Tako da, uglavnom, ti CV-evi izgledaju kao sastav iz srpskog jezika. Kao jedan esej, koji se može poslije nagraditi. Ali jednostavno, deca ne znaju, nisu upućene i to se ne radi u srednjim školama. Zato smo mi tu da im pružimo mogućnost da imaju jedan lep CV. Jeste, i evo, ja bih se samo nadovezao, jako je veliki problem godinama unazad je to obrazovanje, mislim na formalno obrazovanje, predstavljeno prilično loše. U smislu, dobro, sad se vide ti pomaci vezano za dualno obrazovanje koje planiramo da uvodimo kao država i to je dobro. Međutim, do sada je uvek bilo to što se uči i na fakultetima i srednjim školama nije primenjivo. Ne znam da li ima veze naziv fakulteta, fakultet za primenjeni menadžment sa tim, verovatno da ima, ali to nešto treba da bude praktično. Jedan od razloga za uopšte formiranje Instituta za prava i finansije jeste bila potreba studenata, kako prava, tako i ekonomije, za nekim znanjima koje oni mogu da sutra iskoriste u praksi. Evo, na primjer, bilo gde u Srbiji, na bilo kom fakultetu pravnom, vi nemate kao redovan i obavezan predmet pisanja pravnih akata. Kada završite pravni fakultet, dođe vam komšija i kaže, e, ovaj mi je ušao tu, jel možeš ti meni da napišeš? Pa ti njemu kao diplomirani pravnik ne možeš da kažeš, vidi komšija, ja jesam dobio diplomu, ali malo nešto ne znam. Ne znam ja to da mu napišem. Da primerim. Tako da, e, zbog toga mi, na primjer, imamo i obuku baš za pisanje pravnih akata. Znači, gledamo da sve ono što naš formalni obrazovni sistem nema, da mi upotpunimo i da onda mi, naravno, možemo da stavimo svoje ime i kad je u pitanju neka obuka i tako dalje. Međutim, i ono što je jako bitno je da mi vodimo jako računa o našem skoru određenog obrazovnog programa. Primera radi, ocjene su, znači svaki obrazovni program ima svoju ocjenu i ocjene su od 1 do 10. Ako program ima manju ocjenu od 8,5, mi ga ukidamo ili menjamo predavač ili menjamo nešto drugo. Tako da hoćemo, jer mislim, ajde, poenta cijele priče nije da neko dobije CV, već da neko, ne CV, nego da dobije materijal za CV, znači dobije sertifikat ili nešto drugo, nego je poenta da pored tog papira, koji danas u Srbiji svi traže, svi pričaju samo o nekim papirima, da imaju i neko primenjivo znanje, da nešto mogu da urade, a i da s druge strane, kada dođu kod poslodavca, da poslodavac kad njemu kaže, ok, ajde mi napiši, primjera radi, pritužbu. Ajde da vidimo taj CV, išao si na obuku za pisanje CV-a. Ja ću kao direktor držati, nisam planirao ja da držim, ali ću držati ja, zato što smatram da je izuzetno važno da ljudi dobiju prave informacije. Evo, kada je koleginica pomenula sliku, ja sam sa jednom koleginicom iz jedne javne ustanove, ona je meni poslala CV da vidim kako to izgleda, kaže, e, super mi je CV, imam 3 slike,
znači sad sam bila na svadbi i ne možeš da veruješ. Ja kažem, ok, ajde da vidim, znači ne osuđujem ništa dok ne vidim. Ušao sam u CV, naravno CV je u Wordu, to je sve ok. Prva slika, prva strana, preko cijele strane ona drži Biedermajera. I ja je zovem da je pitam, rekao, pa dobro, neću sad da imenujem ko je. Pa dobro, ime. Dobro. Šta ti je sa prvom slikom? Kaže, što? Profesionalna slika, uhvatila sam Biedermajer, to treba da se vidi. To govori o mojim sposobnostima. Rekao, vidi, napravi ti kako treba, tako da to je to. Ono što je jako bitno je, znači, što kaže koleginica Maja, znači, da li je slika, kakva je slika, kolika je slika, kakav je tekst, šta sve piše, da nije u pitanju sastav. I ono što je jako bitno, osoba kada ide na razgovor za posao ili primjera radi, CV ne mora samo da se podnese prilikom razgovora za posao, već može da se podnese prilikom aplikacije za neku dodatnu neformalnu edukaciju. Postoji tu proces i selekcije. Bitno je jako da se istraži poslodavac, da se istraži ta dodatna edukacija i da se CV napravi u skladu sa tim. Jer ono što je prilično loše u Srbiji je što malo ljudi proverava CV. Ali postoje oni ljudi, kao što sam, na primjer, ja, i ja ne budem tako lenj kada meni apliciraju za institut ili za nešto, ja uzmem i nasumično pozovem nekoga da proverim da li je neko negde radio, kako se pokazuje i tako dalje. Nažalost, u dosta slučajeva su to ili netačne informacije ili nisu baš dovoljno dobre informacije, ali ono što mi radimo kao institut, baš smo sad skoro imali tu situaciju, neka strana kompanija nam je tražila informacije o devojci koja je u našoj redakciji za Mislim informisanje radila kao jedan od urednika i mene zove glavni urednik te redakcije, to je koordinator uredništva, i pita me šta da radim. Ja rekao, ti se pokazala dobro? Kaže, jeste. Pa, pošalji ljudima da se pokazala dobro, jer će njoj to značiti. Kaže, da obavestimo devojku. Rekao, ne, nema potrebe da je obavestiš. Mislim, mi to radimo zato što ja smatram da je to profesionalno. I meni će sutra kao institutu značiti da mi neko da pravu informaciju, da ja znam šta i kako. Skoro mi isto bivši direktor Instituta za prave financije, s kojima smo u odličnoj saradnji i dan danas, aplicirao mu je za posao u njegovoj novoj firmi neki osoba koja je radila u institutu jedno vreme. Ja sam odmah pozvao naši ljude da vidimo šta i kako. Ja sam rekao, ja se lično čoveka ne sjećam, ali ne mogu da grešim dušu. Evo ti svi izveštaji njegovi, pa vidi šta i kako. Tako da, na osobi koja pravi CV je da ga napravi maksimalno dobro. I korektno. Jeste, ali je iz druge strane i na poslodavcima da odigraju i svoju ulogu da bi i ti ljudi koji apliciraju mogli da svoj potencijal maksimalno ispune. Da, i čini mi se da je jako važno da stvari nazivamo pravim imenom. Tačnije sve neke propratne situacije i poslove koje radimo, da ih zapravo nazovemo onako kako jesu. Danas je mnogo menadžera, poslovođa i tako dalje, uslovno rečeno, ali oni to zapravo nisu. To je ono upravo o čemu je Vuk pričao. Postoji problem, isto kada ste mi pitali prethodno pitanje, koje su greške kod CV-eva uglavnom, dešava se i ta greška da ljudi napišu mesto gde su radili, ali ne napišu opis posla. Znači, vrlo je važno navesti aktivnosti koje ste vi vršili na tom radnom mestu. Jel vi ako kažete da ste, primjer, menadžer u nekoj kompaniji, ok, postoji više vrsta menadžera, hajde nabroj te aktivnosti koje si vršio, tako da... Dobro, sve će ali naučiti o svemu tome, jel tako? Tako je, 10. maja. Hoćemo da obradujemo gledalce, samo kratko, pošto moramo da pustimo vesti. Hoćemo, naravno, s obzirom da mi nismo došli ovde da ispromovišemo bilo kakvu obuku, s obzirom takođe da su obuke Instituta za prave financije sve plaćene, to jest da se plaćaju, mi mesta više za tu obuku nemamo. Tako da, u smislu promocije, ništa. Ali, s obzirom da smo se dogovorili da mi ostavimo dva vouchera za osobe koje se budu nama javile, a preko ove emisije, znači ja sam ovde ponovo, imamo dva vouchera za dva gledalca. Prva dva gledalca koje se budu javila na naš mail, znači office@ipf.rs, neka samo pošalje ime, prezime i broj telefona i dobit će potpuno besplatnu mogućnost da učestvuju. A eto, nadam se da ćemo mi opravdati sve ovo što smo pričali ovde. Dakle, još jednom, office@ipf.rs, ili ako neko nije stigao, može pogledati na našem sajtu, tamo postoje svi kontakti, znači IPF, Institut za prave financije, ipf.rs.
Hvala mnogo što ste odvojili vreme, hvala u ime naših gledalaca što ste ih obradovali ovom prilikom i eto, nadam se da ćemo se vidjeti dalje i pratiti sve vaše aktivnosti. Hvala puno. Hvala vam.